Koje je ovo javljanje sada? 7. ili 8. javljanje, evo sad smo na pravom putu, sad mora da prođemo kroz ovaj potočić, rečicu ili reku. Da. Creek up, all the way up. I onda ćemo tu da nađemo waterfalls. I onda ćemo tu možda da skačemo, da si kupamo. Ako dođemo do tamo, ovo uopšte nije naivno. Ovo uopšte nije naivno, mnogo je klizavo, to se ne vidi. Ništa Evo baraba ide, ovo je iskusna baraba, bio ovde nekoliko puta. Ništa, ovo moram da stavim sada telefon u pađe, pa onda ćemo posle da snimamo ako dođemo tamo do waterfall. Ajde, bye bye, bye bye. Sad se preznojio, evo.